sklapali su neki Lego, ono, kamiončić, neki žuti. Mnogo slatko. Baš su slatki bili. Pusti ih još malo, šta, a? Ah, ne. Uzet ćemo Luku, normalno. Tako ste se dogovorili. Šta kenjaš, bre, ti pedero? Jel te pitao neko nešto? Alo, bre, u čemu je tvoj problem? Prestani. Šta, u čemu je problem? Šta si ga dovela ovamo da ga bije Maraš, pedero?